Ali šta sada se radi? Ja sam recimo nedavno razgovarala sa Terzinom majkom. Stvarno? Da, čule smo se, ne znam šta da je pitam, ne znam kako ni pristupiti razgovoru. Pitala sam jednostavno kako ste i kako je Milica. Usputno sam pitala da li se čujete. To je bilo dok su se čuli. Ja ne znam sad kakav odnos imaju i kakva im je relacija, ali Terzina mama je bila jako, jako tužna, kaže plače. Stalno plače, kaže ne spavam, idem ujutru na posao, nisam ni za šta, dođem na posao, ne znam koliko su dva i dva, tako prolaznici koji dođu, prođu kroz prodavnicu, radi ona u nekoj prodavnici, pa mi tako svašta kažu, pa mi svašta upitaju, pa mi kaže jesi vidjela ovo, jesi vidjela ono, kaže svega mi je puna glava, još mi samo fali neko sa strane da me nešto pita. Naravno, kao i svaka majka, nijednoj to majici ne prija. Mislim, ni Milica, kad pogledaš Milicinu stranu, to ni njena mama sigurno ne je želela i ne želi. Nijedan normalan roditelj ne želi to tako da se desi. Desilo se pa se desilo. Eto, on je ušao, izjavio je da se zaljubio u tu Sofiju. Tu Sofiju zaista ja ne poznajem, nisam nikad za devojku nikad ni čula, niti sam i vidjela do sad. Malo i nju tu krivim, ni ona trebala ni da se meša. Znala si ti, ako si ti propratila taj reality prošlogodišnji, ti si vrlo dobro poznavala učesnike, nisi trebala ni da se umešaš u tu vezu. Jasno. Pa je li realno? Smatrate da je trebala kao žena da ima empatiju s obzirom da zna da ima vernicu koja čeka dete? Pa naravno, znaš sve, znaš, kaže da je pratila reality. Videla si da je ta devojka trudna, videla si da nije ušla, znaš da je napolju, znaš da joj je budući suprug tu, pa momak, hajde, momak, suprug, bio bi suprug. Pa nemoj se mešati tamo gdje ti nije mesto. Po meni, moje mišljenje, ali opet njihova stvar. To su sve odrasli ljudi koji sebe smatruju pametni. Pa ne svakako u toj priči sporedni krivac. Svakako da ima neku dozu krivice koju nosi sa sobom s obzirom da je znala sve te neke činjenice. Ali Terza je tu neku koju je možda trebao, ne možda, nego sasvim sigurno na prvom mestu da razmišlja o tome da je napolju njegova verenica koja negde čeka dete. Pa ja ne bi baš stavila ni nju da je ona baš krivac, Sofija. On je taj koji, pa po meni je dete na prvom mestu, je li tako? Znači, ti si trebao da razmišljaš šta si ostavio napolju i o posljedicama. Šta se njemu desilo u glavi, šta da je on kaže zaljubio sam se, eto desilo se, to mi ne znam, ja ne podržavam to baš tako. Kada ste pričali upravo sa Terzinom majkom, šta ona vama kaže? Svakako ženi sigurno da nije lako, ali opet je njen sin taj koji je prevario trudnu verenicu i prosto kako Milica kaže, oni nemaju kontakt sa njom u ovom trenutku. A šta Anastasija može da kaže? Ne može do njega doći ni jedno da mu kaže reč koja bi trebala da se kaže. Znači, majka kao majka ostane ti samo da gledaš u taj ekran ili da pročitaš i da liješ suze i da nemaš san. Drugo ti ništa ne ostane. Ovamo joj je žao Milice, verovatno i 100%. Bar ja to gledam nekako kao ženske strane. Ja opet kažem, dete će se roditi i odhraniti, ali će tom detetu bilo čijem uvek faliti jedna strana roditelja. Znači, ja to kažem drugačije, od živih roditelja deca se napravi siročad. Mnogo nama u životu nije što šta odgovaralo, mi koji smo u braku i duže, pa smo sve to pregrmeli, pretrpiš, progutaš zaradi te dece da bi opstao brak u celosti i da bi ta deca imala oba roditelja. Svašta se izdrži zbog dece i istrpi. Ali kada pričate, s obzirom da eto, žena ne podržava to što je uradio njen sin, da li treba da postoji empatija? Evo, koje je vaše mišljenje i kakav je njen stav s obzirom da ste pričali telefonom? Zar ne postoji želja da se Milica okrene, da se pita da li si bila na pregledu, da li ti nešto treba, da je posete, da popiju kafu? I ima raznih ljudi i raznih situacija. Ima majke koje će se distancirati, a imaju majke koje će reći moj sin, ne mogu da ga upravdam, uradio je šta je uradio, ali eto, ja sam buduća baka, hajde da ne pričamo o njemu i šta je on uradio, ja želim da imam odnos sa tobom, da te čujem, da vidim kako si, da okrenem, da te pitam da li ti nešto treba. Anastasija, mi smo se podavno čule. Mi kad smo se čule, ja sam pitala da li ste u kontaktu i kako je Milica. Ona je rekla da čujemo se, ali se čuje više Miloš s njom. Ja kaže i radim i kaže noću ne spavam, nemam, iskidao mi se, kaže san,
verovatno od razmišljanja i od svega. Šta da ja njoj na to kažem? Ja kažem neka je dete živo i zdravo, neka bude sve kako treba. Ona kaže, naravno, dete će se uvek prihvatiti i odhraniti. Ja dalje nisam pričala. Ja nisam imala sad, ja nisam kad sam zvala neki vremenski rok, sada smo mi pričale satima. Ona žena ima svojih obaveza, to se dešavalo oko pola jedan, ona u pola dva već ide na posao i kuva ručak. Još joj trebam ja samo da je zamajavam. Išla sam s pitanjem kako ste. Jer sam ja njih upoznala prošle godine kad smo dolazili u Elitu, za 31. Tad smo se mi upoznali i mi se od tad znamo. Nismo mi sad baš svaki dan u nekom kontaktu, pa da sam ja za sve upućena. Nisam. Sad kakva im je relacija, zaista ne znam. Samo mogu da pročitam. Evo ja ću vam reći u odnosu na ono šta Milica izjavljuje, da nemaju nikakvu komunikaciju. Pa eto, to se onda izdešavalo umeđu vremenu. Kažem, ima podosta vremena kako se mi nismo čuli. Bude to malo meni i neprijatno i da pitam i ne volim ja puno ni da se mešam. Nisam ja taj tip da... Ne znam ni šta da kažem, ni šta da te posavetujem. Mislim, ni kakav odgovor očekivati, niti je to moje da ja pitam šta kako.